I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. Danas nećemo o vestima, danas pričamo o nama. Da vidimo koje su vaše strategije, koji su planovi generalno, da pričamo malo o tome. Jer kreće zima, evo vidite u dva duksa, malo je hladno ujutro ovde kod mene, tako da to je isto jedna od tema danas. Tako da, pre svega želim da čujem neke vaše strategije, vidim dosta ljudi različito razmišlja, tako da slobodno pišite šta radite, jer evo o čemu se radi. Uzet ću nekoliko primjera. Dakle, ako uzmemo nekog ko ima neku fiksnu platu i to je to, i sad idemo u naredni period gde će nam, već je sve poskupelo, već određeni deo, i ako je neko odvajao, da kažemo, od plate da kupuje kripto možda u bear marketu u narednom periodu, taj deo koji je odvajao je usled ovih poskupljenja verovatno iščezao. I ako računamo da će poskupiti i grejanje nekih 20%, i struja nekih 20%, to nastavlja da jede budžet. Ta dva poskupljenja će opet pogurati cene drugih stvari, jer kada vi povećate takve cene u industriji, proizvodi koji se proizvode će biti skuplji, tako da će i to dodatno pojačati inflaciju. I onda je pitanje da li neko sa nekom prosečnom platom će onda, ili čak i nadprosečnom kod nas, da li će želeti u stvari da odvaja za kripto, ili jednostavno će morati da plaća potrepštine. Znači ono, normalno da ti je prvo bitno da daš svom detetu nego da kupiš kripto koji treba da čekaš 2-3 godine možda da se vrati tržište. I sad gledam, kod većine ljudi verovatno će kripto ostati po strani i bit će jednostavno žrtva da neće biti dovoljno viška novca da se uđe. Tako da za te neke klasične investitore to može biti problem. Opet imate ljude koji su vrlo odlučni, neće da kažem da posustanu, što može biti dobro, što će generalno biti dobro na duže staze, ali kažem, nije svako u toj poziciji da može konstantno da odvaja za nešto, a tipa struja mi treba danas, grejanje mi treba danas, a ovo je tek za 2-3 godine oporavak, valjda. Tako da, dosta to onako nezgodna pozicija. A što se tiče drugih nekih ljudi, vidimo da su se neki ono totalno isključili, što je takođe sasvim ok, pogotovo što, eto, da ste se isključili pre 2-3 meseca, tehnički skoro ništa niste propustili ako niste traderi, a traderi realno imali su šta da rade. Znači, mi ako gledamo kada smo mi pali ovde na neke ove nivoje, to je bilo juna do sada, mi smo manje više tu negde talasali. Kažem, traderi su imali šanse, bilo je altova koji su skakali, a ako volite da tradujete ove veće, imate uvek dostupan long i short, ko želi, i jednostavno može na taj način da zarađuju u beru. Naravno, očekivanja su manja, jer je, jel te, teže, ali shorteri koji u bodu dobar short mogu poprilično da zarade. Tako da, što se tiče tradera, mislim da sa njima nema nekih problema. Ranije, kad nije bilo toliko leverage-a, bilo onako dosadno, samo spot market, suštinski čekate, jako je bilo teško. Sada sa leverage-om, znači samo boostujete svoj trade, jeste da boostujete i rizik, ali realno može, imate sa čim da se igrate i da probate da zaradite. I velika blockchain nedelja u okviru Binance konferencije se završila, ali Biswap i dalje nudi ovaj Mercedes koji možete osvojiti ako pratite linkove dole. Tako da i dalje traje to do 30. septembra, znači popunite tamo jedan upitnik lagano i možete da budete dobitnici i ovog auta, a pored toga imaju ove neke razne sitne nagrade. E sad, šta se možete raditi na Biswapu? Pa možete koristiti njihove usluge menjačnice gde imate i povraćaj novca. Naravno, sve ovo je ako koristite BSC, odnosno Binance Smart Chain. Pored toga imaju i jak referral program, pa možete to koristiti. Naravno, možete koristiti i ove launch poolove gde dobijate neki APY za stejkovane kojine. Evo, možete vidjeti kako sam ja svoje stavio i rasporedio. Ono što je bitno jeste ovaj upitnik, pa ćete tu vidjeti detaljno neka pitanja i odradite odgovore. Upišite se i to je manje više to. Tako da srećno svima, nadam se da će neko naš ovde nešto dobiti, pa ćemo vidjeti da proslavimo zajedno. Ono što bi bila neka moja preporuka tokom ovog bear marketa,
je za mnoge da jednostavno potok mi je prvi, ovi što su prošli već 2-3 manje više znaju šta treba da rade i da budu strpljivi i tako dalje. Međutim, ovi novi, mislim da je ovo dobra prilika jednostavno da se radi na edukaciji, da se čitaju knjige, imate Mastering Bitcoin, Mastering Ethereum i tako dalje. Ima puno dobrih knjiga, možete da učite ako vas ne zanimaju same valute, možda vas zanima trade. Visa trade, toliko o valutama, ne morate previše ni da znate ako gledate trade, gledate te neke trading stvari i tako dalje, naravno mora da razumete osnovi i sve ostalo, ali mislim da je dobar period gde nema nekih čuda trenutno, gde je onako realno malo mirnije, da možete da koristite za određenu vrstu edukacije, da li će to biti, kažem, knjige, da li će biti YouTube, da li će biti neki kursevi itd. itd. Možete to da iskoristite. Što se tiče kurseva, ja trenutno testiram 100X i testiram onaj Goats of NFT, dakle imam pristup ta dva trenutno gledam. Ako vas budu zanimali, verovatno ću imati neke kodove, ali prvo da ih ono proverim, da vidim da li su ok, pa ću onda sarađivati ili neću. Svakako sada gledam, za sada mi deluju ok, ali imate puno i stranih i tako dalje, dakle ima mesta za edukaciju, s tim što bih kažem, što se tiče edukacije, fokusirajte se prvo na besplatnu, a ako želite nešto više, neku uplaćenu, čekajte Black Friday, dakle čekajte novembar, ništa vas neće koštati da sačekate još 2 meseca i da tada, ako želite da uzimate neke plaćene kurseve, uzmete ih, ali će sigurno biti po daleko povoljnim cenama, tako da strpljenje se isplati, budite pametni. Dosta mi se ljudi javljalo, čak su se javljali ljudi koji imaju ozbiljne novce, žele da investiraju. Ja nisam finansijski savjetnik, tako da ne dajem te savete, ali generalno pravilo, bare moje, kada god se radi o većem, a i o manjem novcu, ne ulaziti sve odjednom, tako da to je generalno pravilo, pogotovo što se od ovog bera očekuje da traje mnogo. I ako gledamo, na primjer, koliko je dolar skočio, to stvarno utiče na sve. Sad, ako ste plaćeni u dolaru, vama je ekstra, a ja delimično jesam, tako da s te strane to je super, ali ako gledate, ako ste imali ušteđevinu u evrima i tako dalje, to je prilično užasno. I sa druge strane, ako gledate, na primjer, američku berzu, realno, po meni, ima još mnogo prostora za pad, a ova zima još uvek nije stigla, tako da ćemo najjače efekte inflacije i svega tek videti tamo u hladnim mesecima koji dolaze. Tako da treba biti oprezan, ne bih ulazio sada nikako all in, čekaju nas velike stvari koje mogu biti veoma negativne, podizanje kamatnih stopa, čekaju nas oni novi datumi, da vidimo GDP američki, ako je ponovo u padu, to će biti 3 kvartala za redom, valjda će tada konačno i priznati da su u recesiji, tako da puno tih nekih stvari nas očekuju u narednom periodu koje su dosta negativne. Mislim, ako vam smetaju te negativne vesti, isključite se, kažem, napravite sami sa sobom neku strategiju koja ono ili neće ometati vaš život previše ako ne želite dodatan stres, ili neće previše ometati vaš kućni budžet, stalno pomalo, pa jednoga dana, nadamo se za 2-3 godine sledećem bull marketu, će se sve to smiriti i isplatiti. Naravno, ne računam situaciju ako bude neka nuklearka i tako dalje, ali u, da kažemo, normalnim, relativno normalnim situacijama, to će sve doći ponovo na svoje. Tako, drugari, eto, pišite vaše strategije, pišite šta radite, zanima me u ovom trenutku ko se kako snalazi, ima svako različitu strategiju, svako se drugačije ponaša, svako ima drugačiji budžet i tako dalje, tako da slobodno pišite u komentarima, pišite neke knjige i tako dalje, neke predloge, slobodno pomoćite nekom ko bude gledao ovaj video. Tako da to je bilo to što se tiče ovog videa, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.